Strava, ja sam Jana i danas reagujem na Photoshop failove opet zato što, ono, content. Da, ako želite zapratite me na Instagramu, username je blackavska, idem da oguramo do 100.000 ako želite, naravno. I da, sabujte se na moj kanal ako želite još ovakvih klipova ili ako imate neki predlog, komentarišite. Brate, ali ovaj nije pick monkey fail, da, sigurno mislimo da imaš takvu kožu, onako bukvalno oči kao male bube onako iskaču, kontaš. To ja radim, ja sam par puta pretarala svoj, moram i ja da priznam. Ali uči se na graškama, devojčica. Doduše, razumem da je kosu malo onako je photoshopirala, zašto su i dosta ispucali krajevi koliko ja vidim. Samo ne kontam što je ofora napred plavo i za brown. Nema veze, devojčica, gotivim tvoj stil. Inače, koliko youtubera je počelo govorit devojčica? Ja sam ponosna. Al brate, ko su onani zbog rodične crkve, znaš, tipa ovako. Ne znam na koju foru je na ovo radio, mislim. Jel sebi nabio tu kost, ne znam, vidim da je photoshop. Ali ne mogu ga provalim šta. Jel kosa photoshopirana? Kao da je u paintu malo dorađena. Ja ne photoshopiram nijednu od svojih slika. Ako mislite drugačije, onda izađite kao s mog profila. Mislim, vidi se zakrivljenje tu, onako kod mišića i telefona i tako to. Ali ja ne mogu ga provalim ovu kosu. Pločice se malo onako krivila u stranu stomakva, sasvim slučajno, razumete? Ali, brate, toliko je preterala sa... grudima onako, ono razumeš, brate, smiješno izgleda. Bukvalno budi samo ti, bit će mnogo lepše i prirodnije. Ali mogla je malo isfotoshopirati to kupatilo, mislim, ja razumem. Meni kad je soba u nerodu, ja stavim neki stiker preko toga, kao čisto da ne bude upadljivo. I ne znam kako je mogla tako se slika pored ovih patkica u pozadini, stvarno ne znam. Ja uglavnom ne postavljam full body slike, ali sam jako ponosna na sebe. Ponosna na svoj miš i na svoj ono kompjuter, razumeš? Ne treba, mislim, okej, ja prva malo sredim svoje slike, nije ti ono ništa drastično da ti kad me vidiš u ulici ne možeš da me prepoznaš, ali eto, otkrićam tajnu. Očekujete od mene da otkrijem, sad ćemo otkriti tajnu. Fak, čekajte samo sekundu. Sad ću vam pokažem. Kad se slikam ovako i tipa, vidite ovo govno ovde, da li vi vidite ovo? To se zove Ćurislav. I šta ja uradim s tim Ćurislavom? Svim Ćurislavom kad ovako iskoči da moram da mi glasim, vidi? Ja ga ovako uvučem i to se zove Photoshop win. Kada izmeniš sebe tek toliko da ti se ne vidi Ćurislav. Oh fuck, meni je mikrofon sve vreme radio, nema veze, nek radi još malo. I ja sam jako generalno protiv photoshopiranja u toj meri da se ne prepoznaš kad te neko vidi da misli da se goju 20 kila. Brate moj, uvuci malo taj Ćurislav, onako izbeli zube, ono malo kožu, buboljicu skini. Ali pažljivo sa tim, znači pažljivo pošto će ljudi misliti da si fake. Brate, ovaj je ono otišla kod plastičnog hirurga, bukvalno. I ne razumijem zašto je imala potrebu da je ona povećavala glavu ili smanjivala, meni nije jasno. Tipo zašto bi bukvalno ono kao da je random došla, ja sad ću malo da ispomeram stari u pozadini. A da lice uopšte nije simetrično i ono mislim, ne znam ja, neko odna što je pokušala tu da uradi, uroknji ima malo kompleksna nos pa ga je suzila. Ali što je ona s vilicom, mislim, brate, nije mi jasno. Onako, vrata idu u krivini njenog guzojnera. I nemojte mi se sad stvarno tako izražajem, ja to čisto onako malo da bih vas zanimala kontakte. Jer, tipa, ono neko kad čuje guzojner, budu tipa, haha, guzojner, onako, ja sam rekla dupe, ne bih dobila taj isti efekt. Brate, ja razumem, htjela je da ispadne lepo sa slikom svog dečka. Iskreno, ja tako kada hoćem postavim sliku s nekim, prvo pogledam kako ispadnem, onako. Mislim, ne više zato što ono, bukvalno me više nije briga, zato što moji fanpage-evi najgore moguće slike mene postave. A nema veze, očvrsuli ste me kao karakter. Dobar pokušaj, e, ako išta, bar je lepo iste kao to mogu da priznam. Onako, imam osjećaj kao da je sebe i photoshopirao pa kolo pa tako neku random livadu. Fali neka gola žena, to i bilo bi... A pazi, brate, onako, nikad se ne slikajte pored vertikalnih linija. Zato što ne možete da ispravite tu sliku photoshopom, zato što se vidi, proklato se vidi. Znači, devojčica, to ti je prva greška. Bukvalno se ne bi ni primetilo da nema te obrade. A ko još dođe i ovako se slika? Mislim, brate, šta k***? Al to je to, devojčica, zato što kad stane ovako, neće ruku izmodifikovati, nego će samo struk. I onda razumijete jedan manji photoshop fail. Ali brate, moraš da paziš što je ona bukvalno odubila more onako. Znači, treba ovako da sužavaš, a ne ovako, razumeš? Photoshop tajne sa Jelenom. Seems legit. Brate, da je drugačije osvjetljenje, bukvalno bih poverovala. Znači, samo malo da je smanjila brightness. Brate, zašto je ovo photoshop fail? Ovo je photoshop win, znači da ja mogu ovako sebe da dovedem u red bez šminke, znači...
ja bih bila oduševljena. Brate, razumem, razumite je ono, tipa, hoće malo da se suzi, ni ništa ekstremno uradila, bar ja pretpostavljam. Ali ono, kontam, bolje bi prošlo da je stavila običnu sliku, zato što ovako ljudi misle da je Bog zna šta uradila, tipa Likuša verovatno samo malo onako skupila. Ono, fora išto šila Likuša sebi lakat, da bi dobila uži struk. Razumem prioriteti. Ako išta, bar je bila dovoljno fina da ovu drugaricu do sebe ne proširi, zato što je realno mogla da vuče lakat, ali ipak nije htjela, to se zove dobar prijatelj. Posle nedelju dana truda napokon sam dobio pločice. Tu ubeđuje ljude da nije Photoshop i ovaj na kraju kaže, čovek, nemaš pupak. Ali bukvalno, pazi, kao da si nalepio na sebe taj hleb, što god to bilo. Bukvalno izgleda kao ono hleb, ne, odvratno. Mogu da jedem picu kad god želim i dalje da mršavim. Obožavam Herbalife. Eto ti tvoj Herbalife, vidi, bukvalno si nakrivila vrata, devojčice. Koga lažeš, znači, to bukvalno treba biti kažnjivo zakonom. Brate, što to promoviš, neko će pomisliti to, da je to zapravo tačno i kupit će to govno. Zato što si, eto, ti rekla, evo vidiš rezultate, vrate, vidim ja u Photoshopu rezultate. Šta ti je ovo na krevetu? Jesu ovo gaće na krevetu? Devojčica! Likuša odubila automobil, opožavam ovo, vrate, zna se šta je preče. Nije automobil bitan, bitna si ti. Što sam se slikala tu, što znaš, što je random tako auto i kao da se ja slikam pored njega, da izgledam kao promoterka. Ja se nadam da vam se svi do ovaj klip i da, mi se vidimo u sljedećem klipu. We'll be right back.